Dobrodošli na predstavljanje predsjedničkog programa Vuka Jeremića, programa za dostojanstvenu, pravednu i razvijenu Srbiju. Verujem da biografija Vuka Jeremića nije nepoznata široj javnosti. Školovao se na Cambridgeu i Harvardu, a 2007. godine postao je najmlađi ministar spoljnih poslova u istoriji naše zemlje. 2012. izabran je na direktnom glasanju država članica za predsjednika Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, a 2016. predstavljao je Srbiju u trci za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, u kojoj je nakon 6 krugova glasanja u Savetu bezbednosti završio na 2. mestu. Trenutno je predsjednik Centra za međunarodnu saradnju i održivi razvoj i budući kandidat za predsjednika Srbije. I pre nego što krenemo u predstavljanje predsjedničkog programa gospodina Vuka Jeremića, ja ću iskoristiti priliku za prvo pitanje, a ono je sasvim jednostavno: zašto ste odlučili da uđete u ovu trku i zašto mislite da ste baš vi taj dobar ili najbolji kandidat za predsjednika? Hvala na pitanju i kao prvo želim da se zahvalim gostima za koje znam da imaju različite mišljenja. Ja ovoga trenutka nemam 3 glasa ovde ispred mene. Ja se nadam da do kraja današnje večeri to može i da se promeni, ali pre svega ja verujem da Srbija danas ide ne samo u pogrešnom, već i u opasnom pravcu i da podhitno je potrebno nešto promeniti ukoliko želimo da bude moguće zaustaviti pogubne trendove za vreme ove generacije. Od Miloševića na ovamo nikada na čelna mesta u Srbiji nisu dolazili ljudi koji su imali naročito bogato iskustvo u međunarodnim odnosima i spoljnoj politici. I u vremenima koja su nemirna, a danas su nemirna vremena, ja bih rekao da je 2016. godina i sve što se desilo u 2016. godini u svetu nije daleko manje revolucionarno u geopolitičkom smislu nego recimo 1989. godina. Vreme će pokazati, ali to je moje uverenje. Da u takvim trenucima razumevanje sveta, iskustvo u međunarodnim odnosima na čelnom mestu u Srbiji stvara dodatnu vrednost. Iskustvo me je isto tako naučilo da nema uspešne spoljne politike ukoliko je unutrašnja politika pogrešna, ali i obrnuto. Da su zapravo spoljna politika i unutrašnja politika sistem spojenih sudova. Kada je reč o spoljnoj politici i o bezbednostnoj politici, Ustav tu daje predsjedniku određene ingerencije, neke sasvim direktne ingerencije. Kada je reč o unutrašnjoj politici, smatram da legitimitet koji dolazi iz direktnog izbora predsjednika od strane građana, predsjednik je jedini u Srbiji koji se direktno bira od građana, daju predsjedniku pravo da aktivno utiče na političke procese i da nudi konkretne rešenja za izazove sa kojim se država i narod suočavaju. Ja nameravam da budem aktivan predsjednik, predsjednik koji koristi legitimitet dobijen od građana da utiče na unutrašnje političke procese, dakle ne samo na spoljnu politiku. Na kraju želim da kažem da mislim da svojim znanjem, iskustvom i međunarodnim kontaktima mogu da doprinesem tome da nam u ovoj zemlji stvari konačno krenu na bolje. Hvala gospodine Jeremiću. U ovoj predsjedničkoj kampanji sve je nekako nesvakidašnje. Od toga da vladajuća stranka još uvek ne može da odluči ko će biti njen predsjednički kandidat, da je kampanja počela pre nego što su izbori uopšte raspisani, da mi zapravo još uvek ne znamo ni kada će biti predsjednički izbori i da li će pored predsjedničkih biti još nekih vanrednih parlamentarnih. Nesvakidašnje i potpuno neuobičajeno je da jedan predsjednički kandidat, Vuk Jeremić, odluči da svoj program predstavi u razgovoru sa sagovornicima koji nisu nužno njegovi birači ili simpatizeri.
Sociolozi Slobodan Antonić i Jovo Bakić i novinar Boško Jakšić imaju ovde u Domu omladine priliku koja bi se mogla očekivati na nekoj nacionalnoj televiziji, na primer, a to je da Vuku Jeremiću postavljaju pitanje i da taj način saznamo i razumemo šta je predsjednički program gospodina Jeremića. A taj program za dostojanstvenu, pravednu i razvijenu Srbiju sadrži više od 60 konkretnih mera i večerašnji razgovor smo podelili u 5 celina, trudeći se da nekako obuhvatimo bar neki od najznačajnijih tih mera i te celine su spoljni poslovi, bezbednosna politika i region, ekonomija, prosveta i kultura, zdravstvo i socijalna politika i vladavina prava i državna administracija. I vi ćete, gospodo, imati prilike da postavite iz svake oblasti po jedno pitanje gospodinu Jeremiću. Ja predlažem da krenemo, naravno, od spoljnih poslova, bezbednosne politike i regiona i od vas, gospodine Antoniću. Šta je vaše prvo pitanje za gospodina Jeremića? Dozvolite samo da kažem na početku jedan opšti utisak vezan i za ovaj program pa i za ovaj skup. Najprej prilično je hrabro da neko ko je predsjednički kandidat izađe sa ovako opsežnim programom. Dakle, to je program koji je dosta veliki, a problem u tome je što vam je veći program, to imate veće tačke gde vas neko može kritikovati i napasti, to je s jedne strane, a s druge strane ovdje imate veće očekivanja, ali uvijek mogu ljudi da kažu, a što nisi rekao nešto i o tome. A druga hrabrost jeste to što je gospodin Jeremić pozvao nas za koje možda pretpostavi, i mi ćemo to upravo i da uradimo, demonstriramo, da će kritički da sagledava ovaj program. Dakle, ne samo da će da ga hvali, nego i da će da postavi određene kritička pitanja vezana za program. Pa evo, ja sam pozvan ovde, ako sam dobro razumeo koncepciju ovog razgovora, kao neko ko bi trebao da neki način zastupa mišljenje jednog dela biračkog tela koje je tradicionalno, konzervativno, nacionalno, ali i demokratsko. Pa iz tog ugla, kada čitam ovaj program, ono što meni prvo pada u oči jeste da je pitanju Kosova posvećeno vrlo malo pažnje. Dakle, nema ništa, samo, kad se govore o Vojvodini, kaže se da Vojvodina treba da ima svoje ingerencije po Ustavu, o Kosovu nema takvog iskaza, a s druge strane nema ništa ni o, recimo, briselskim sporazumima 1 i 2. I ono što me zanima jeste kako je vaše mišljenje o tome i zašto toga nema u programu. Hvala, gospodine Antoniću. Gospodine Jakšiću, šta bi bilo vaše pitanje? Da bi se pridružio, moj utisak je isto ovaj. Dakle, prvo bi se zahvalio na tom jednoj neobičnoj prezentaciji, u svakom slučaju jedinstvenoj i nesvakidašnjoj za ovdašnje uslove u kome se bilo ko eventualno može da zvuči kao kritičar, pozove na direktno neko suočavanje i razgovor u duhu tolerancije upravo onoga što treba da bude i promocija jednog ovakvog dijaloga. Dakle, ako idemo, zadržat ću se onda da ostanemo u spoljnoj politici, mene je pomalo iznenadilo da je spoljna politika u programu stavljena tek negde na kraj. Pomenuta je negde na početku kapacitet lični, poznavanje i međunarodni kontakti uspostavljeni tokom vremena šefa diplomatije, pa predsednikovanja Generalnom skupštinom, pa i kasnije u krajnjoj liniji svih onih i vremena kandidature za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, da je to na neki način najveći kapacitet i koji se upravo uklapa u funkciju predsednika, šefa države. A da je, i to je jedna ogromna komparativna prednost u odnosu na sve druge kandidate, a da je moj utisak da je ona nekako pomalo gurnuta u stranu, da se na njoj ne insistira u meri u kojoj bi to negde priličilo. I isto tako imam nedoumicu zbog nedorečenosti oko Kosova, šta znači globalna podrška briselskom procesu, da li iza nje stoji poznata floskula Kosovo nikada nećemo priznati, lažnu državu Kosovo nikada nećemo priznati, da li je to podrška politici koja vodi normalizaciji odnosa sa Kosovom, iako svi znamo, a relativno retko javno priznamo čemu normalizacija vodi, šta ona podrazumeva. Dakle, tu imam neke nedorečenosti.
Da li je slučajno stavljeno u redosledu prioriteta spoljne politike na prvo mesto Evropska unija, pa onda Rusija, pa Amerika, pa Kina? Da li, pošto se svi bavimo negde dešifrovanjem i redosleda reči i one sve mogu nešto da znače, da li je to taj prioritet koji je... Jedno pitanje rečeno. Dobro. Baš sam htela da kažem, novinari uvek imaju više pitanja. Evo, i moje pitanje se isto onda svodi najviše na Kosovo, a jedan deo zašto to toliko uopšte spoljnopolitička ceremonija nije toliko naglašena, pogotovo u vremenima kad imamo predsednika države koji od 3 reči napravi 4 gafa. Hvala Boško, gospodine Bakiću. Šta je vaše pitanje? Bih se odmah pridružio svemu ovome što je rečeno ranije. Zaista čovek koji zna da može da ima neprijatne situacije, svako ko mene zove zna da može da ima neprijatne situacije, i ipak ima hrabrosti da to uradi, zaslužuje puno poštovanja. Dovoljno je. Idemo na neprijatnosti. Već je uočeno iz ovoga što su profesor Antonić i gospodin Jakšić rekli da bezbednost jeste na prvom mestu, a spoljna politika na poslednjem. Obično u ozbiljnim državama bezbednost i spoljna politika idu zajedno i ja znam da vi to znate, jer je to jedan isti korpus pitanja. Ako ste se spoljno politički obezbedili, vi ste se, pazite, obezbedili. Vi ste doprineli bezbednosti. U tom smislu, kada ste bili ministar inostranih poslova, ako mene sećanje ne vara, ukinuta je obaveštajna služba pri ministarstvu. Po meni, to nije smelo da se desi. Obaveštajna služba pri Ministarstvu inostranih poslova je jedna od najvažnijih službi koja rade za državu. Druga stvar, i ja se izvinjavam što su to dva, a ne jedno pitanje, u vreme dok ste obavljali dužnost, visoku državnu dužnost, načelnik Generalštaba koji je ovde prisutan, inače vrlo inteligentan, obrazovan i stručan čovjek, nije bio pravi vojnik. Šta hoću da kažem? On je, u sve ovo što sam rekao, nije smeo da bude general, a kamoli načelnik Generalštaba. Zašto? Zato što je najveća jedinica kojom je komandovao bio vod. To vam je 40-50 ljudi u vrh. A komandujete stotinama hiljada ljudi ako ste načelnik Generalštaba. Dakle, nije bio ni komandant čete, bataljona, puka, brigade, divizije. Ponešto zna. Ponešto Dobro, ali zna. ima pravo da postavimo. A poseban je problem kada državni sekretar iz ministarstva tadašnjeg odbrane se javlja, jer bi on trebalo da ćuti. Dakle, u konkretnim stvarima svako
koji je bio u vojno-bezbednosnom sistemu zna način napredovanja. Da biste bili general, vi morate da završite sve vojne škole i da komandujete svim jedinicama koje postoje do tog ranga. Ako to nije tačno, onda ne možete. I završavam ovdje. Hvala. Hvala, profesore. Sad bih da odgovorim na ova sva pitanja. Hvala pre svega što ste ovde. Još jednom hvala za sve obzervacije. Krenut ću od Kosova. Pokušat ću da budem što je moguće sažetiji. Ja sam se dosta eksponirao tokom mandata ministra spoljnih poslova vezano za Kosovo. Želim na početku da kažem da ne želim ni za jednu jedinu stvar koju sam uradio i zaista trudio sam se da budem više nego otvoren u politici za koju sam se zalagao kada je reč o Kosovu i Metohiji i tu nije došlo ni do kakvih promjena u mojim uverenjima. Umeđu vremenu desile su se neke stvari i potpisani su briselski sporazumi za koje me pitao gospodin Antonić. I kao i Kumanovski, oni su potpisani i dobrim delom zaživeli. Kad kažem dobrim delom zaživeli, verovatno sve ono što se može reći da je nepovoljno za našu stranu je već sprovedeno u delo po pitanju tih sporazuma. I zato je ovoga trenutka jako teško govoriti o reverziji ili povlačenju onih stvari koje su se već desile. Ali ja mislim da su oni bili jako nekompetentno pregovarani, da činjenica da je napravljeno jako mnogo ustupaka, a da je zauzvrat dobijeno jako malo, pa čak ni to malo što je dobijeno nije ispregovarano tako da bude u isto vrijeme sprovedeno u delo kao i oni ustupci koje je, uslovno rečeno, dala srpska strana, je sa jedne strane rezultat nekompetentnosti ljudi koji su vodili te pregovore, što smatram da je skandalozno, i pod dva, što je možda važnije, činjenicom da su ustupci dobijani na nekoj drugoj strani. A to je praktično dobijanje prećutne saglasnosti Zapada za sprovođenje političke represije u zemlji. Dakle, predsjednik Srbije je odlučio da ćuti o tome. Da ćuti o tome kako se pregovara i šta se dešava kao posljedica tih pregovora. Posle ovih predsjedničkih izbora to više neće biti slučaj. Ja se ne zalažem za prekid dijaloga. Ja verujem da je jedino kroz dijalog moguće pronaći održiva rešenja za sva otvorena pitanja. Ja u otvoreno pitanje ubrajam i status pokrajine. Ali bez ikakvih radikalnih mera treba nastaviti te pregovore na jedan racionalan način. Dakle, bez slanja vozova, bez zveckanja oružjem, bez organizovanog dizanja tenzija u domaćoj javnosti, ali isto tako i bez davanja šakom i kapom ustupaka da bi se dobilo na drugoj strani nastavak zelenog svetla za sprovođenje domaće politike koje po meni nema nikakve dodirne tačke sa evropskim vrednostima. Ja znam da je pitanje evropskog procesa na neki način povezan sa dijalogom u Briselu. I ako nije bilo tog pitanja, dozvolite mi da kažem moj stav o tome. Ja smatram da treba nastaviti i proces pristupanja Evropskoj uniji kroz pregovore. Ali vrlo pažljivo prateći institucionalnu evoluciju Evropske unije. Imajući u vidu to da se ovoga trenutka u Evropi dešavaju procesi koje nije lako sagledati u smislu toga šta se na kraju tih procesa nalazi. Mislim da kada je reč o evropskim procesima, kriza Evropske unije ne sme biti
izgovor za nedostizanje evropskih standarda i izgradnju evropskog društva u ovoj zemlji. Pitanje bezbednostne politike. Predsednik je vrhovni komandant vojske, predsednik predsedava Savetom za nacionalnu bezbednost. To telo, inače, Ustavom predviđeno, nije bilo izuzetno aktivno prethodnih godina. 2016. srelo se samo jednom. 2015. u sred migrantske krize nije se srelo ni jednom. Ja nameravam da budem aktivan predsednik Saveta za nacionalnu bezbednost. Pitanje postavljenja načelnika generalštaba i uopšte svih ključnih oficira je nešto što je dosta, da kažem, detaljno razrađeno u mom programu, toga mislim da se pridržavam. Ali suštinski, kada je reč o Savetu za nacionalnu bezbednost, to telo će ponovo postati centralno mesto, baš onako kao što je Ustavom i predviđeno, da u nemirnim i turbulentnim vremenima, u previranju u međunarodnoj sferi, koja ima bezbednostne reperkusije za ovaj prostor na kome živimo, ponovo vratimo organizaciju i institucionalni pristup u pitanje od vitalnog značaja za narod i državu. Pored toga što sam se obavezao da će po prvi put vojna neutralnost biti ozbiljno doživljena i upisana u vojnu doktrinu, novu vojnu doktrinu i novi koncept strateške bezbednosti. To podržavam. Inače, ja mislim da bi o tome trebalo da razgovaramo ne samo na nivou parola, što je inače u Srbiji slučaj, već i kada dođe pitanje promene Ustava, ja kao predsjednik Srbije založit ću se da tako nešto uđe i u Ustav, da bi to prestalo da bude pitanje politizacije. Inače, ja sam duboko uveren da bi Srbija bila bezbednija kao vojno neutralna zemlja nego kao zemlja koja se priključi bilo kom vojnom savezu. Ali u konkretnom smislu činjenicu da će predsjedavanje Savetom za nacionalnu bezbednost postati ozbiljna stvar od datuma moje zakletve, obavezujem se da ću Savet za nacionalnu bezbednost sazvati u prvoj nedelji svog mandata i da će prvi akt mene kao predsjednika biti smena Aleksandra Vučića sa mesta sekretara tog saveta. Ako mogu jedno potpitanje u vezi dok smo na ovoj temi. Kako mislite da u toj, sada čujemo da se u novu vojnu doktrinu bi se ugradio koncept vojne neutralnosti. Može ona i 5 puta da bude zapisana u našem Ustavu. Vrlo je dobro poznato da vojna neutralnost ne zavisi od toga da je mi proglasimo, nego da je drugi u svetu priznaju. Nama niko do sada nije priznao vojnu neutralnost. Neki je cene i uvažavaju, neki je prećutkuju, ali ona zvanično nigde nije priznata. Kako to mislite da obezbedite da svet ili značajan deo sveta nama prizna status vojno neutralne zemlje? Za početak, mislim, postavljate jako dobro pitanje, ali za početak da bi vam neko priznao status vojno neutralne zemlje, morate da postanete vojno neutralna zemlja van nivoa novinskih napisa i parola na izborima koje se ritualno dešavaju svake godine. Dakle, onoga trenutka kada uvrstite u strateška državna dokumenta vaše opredelenje, ali ne samo uvrstite u dokumenta, već i počnete da dimenzionirate sistem odbrane koji podrazumeva i određene budžetske izdatke i određene promene u okviru samog sistema, tog trenutka kada to postane opipljivo i jasno, tog trenutka sa vama počinje ozbiljno da se razgovara kao sa neutralnom zemljom. Dodaću još jedan razlog zbog čega mislim da je to nama neophodno. Jako bi bilo teško zamisliti vojno svrstavanje uz Rusiju s obzirom na geografiju ovog regiona i činjenicu da se Rusija nalazi geografski daleko, da se nalazimo okruženi zemljama NATO-a. A pitanje je da li je eventualno svrsishodno i korisno za Srbiju sa bezbednostnog aspekta ulazak u NATO, to je ta neka druga opcija. Moje iskustvo i znanje koje imam u međunarodnim odnosima, dozvolite mi da pogrešim, ovo je moja impresija,
je da Srbiju nikada u NATO-u ne bi doživjeli kao saveznika, već kao ruskog trojanskog konja. I na takav način bi nas i tretirali. Bili bi saveznik drugog reda. I mislim da bi ulazak u savezništvo kao participijent drugog reda zapravo za svoju posledicu imalo sniženje nacionalne bezbednosti umesto njenog učvršćivanja. Duboko sam uveren u to i zbog toga ću se kao predsjednik Srbije za takav koncept zalagati. Hvala. Hvala, dobili smo zaista zanimljive odgovore, a da sad predlažem da pređemo na drugu temu, jako važnu u Srbiji, a to je ekonomija i koja su vaša pitanja za gospodina Jeremića kada je reč o ekonomskom delu njegovog predsjedničkog programa. Gospodine Bakiću, hoćete li vi prvi? Pa, što se tiče ekonomije, jedna od ključnih stvari, i to je u programu sadržano. Inače, odmah da kažem, program ja podržavam u preko 90% tačaka. Dakle, program je jako dobro napisan. A ono što kritikujem, ja prosto izlažem jer nema niti vremena, niti je potrebno da se hvali, pa onda izlažem kritike. Što se tiče ekonomije, a to je opet vezano i za državnu upravu. I ja ću ovde napraviti most. Mislim da je nemoguće govoriti u Srbiji o privredi, a ne dotaći pitanje javne uprave, državne uprave. Zašto? Pa zato što je državna uprava zapravo jedan parazit koji isisava privredu. Zbog čega? Zbog toga što su i u vreme kad ste vi bili na vlasti, i to je vaša osnovna mana. Dakle, vama će uvek politički protivnik moći da kaže vi ste bili na vlasti u određenom periodu. To što su oni još gori, to je drugo pitanje. Dakle, trenutno na opštini Voždovac, po mojim saznanjima od pre nekoliko godina, je zaposleno preko 100 ljudi koji ne dolaze na posao, a primaju platu. I kada ih je čovek, član glavnog odbora SNS-a, koji je do pre 2-3 godine smeo sa mnom da se viđu, sad ne sme, pitao, pa dođite ljudi, možda bude i povišica. Nijedan se nije pojavio. Nijedan. Zašto bi? Oni primaju platu veću nego što prima profesor u srednjoj školi koji redovno dolazi na posao i svakoga dana drži predavanja đacima. Dakle, ovo je jedna lepa sinekura. I koliko je opština u Srbiji? Različite su veličine, sigurno nije u svakoj 100 takvih, ali u javnim preduzećima i dok je u periodu 2008-2012, recimo u Poreskoj upravi, do duše ne iz stranke kojoj ste vi tada pripadali, nego iz stranke koja se zvala G17, bilo je ljudi koji su takođe dolazili na posao, odnosno, primali platu, a nisu dolazili na posao. Drugim rečima, vi da imate privredu ne znam kakvu, ako imate javna preduzeća i opštine, javnu upravu, koja radi na taj način, to je nemoguće.
A opet, s druge strane, o tome ćemo već pričati, u prosveti, gde imate solidan program, u zdravstvu takođe, iako ja nisam stručan za zdravstvo. Dakle, vama odlaze ljudi. I to je to. Dakle, privreda i javna uprava ne mogu se gledati odvojeno. Hvala. Hvala, profesor Bakić i profesor Antoniću. Šta je vaše pitanje koje se odnosi na ekonomski program? Da, slažem se da u ekonomskom delu programa postoje nekoliko vrlo važnih stvari, recimo reindustrializacija zemlje. To je vrlo važna stvar i prosto nemoguće ni zamisliti da država normalno funkcioniše sa ovako upropašćenom privredom. Ali imam neke dve nedumice koje bih voleo da razjasnim sa vama. Prvo, jedna nedumica se tiče onih subvencija stranim ulagačima po zaposlenom radniku. Mi znamo da te subvencije nekada iznose i po 10.000 evra. Vi ste u programu napisali da biste to ograničili u smislu da te subvencije bi izdavali samo onda kada se zaista donose nove tehnologije u Srbiju i u drugom slučaju, zaboravio sam koji je drugi slučaj, ali još ima jedan slučaj kada biste... kada biste te subvencije, kada bi one zapravo išli u reindustrializaciju Srbije, stratešku industrializaciju Srbije. To je svakako u redu, ali postavljam vam pitanje, a čekajte, šta je sa domaćim privrednicima? Zašto su oni diskriminisani u tom pogledu? Zašto oni ne bi mogli da imaju te subvencije kad je reč o te dve stvari, znači o otvaranju, o pokretanju novih tehnologija i o reindustrializaciji? I drugo pitanje se tiče srpskog sela. Vi imate jedan deo koji se odnose upravo na srpsko selo i to je stvarno važno imajući u vidu vrlo teško stanje našeg sela. Odbor za nauku, Odbor za selo, Akademija nauka ima podatke da je 200.000 kuća u našim selima napušteno, a da je 260.000 muškaraca, momaka do 50 godina neoženjeno. Sad ja vas ne bih pitao kako biste oženili tih 260.000 naših momaka, mada mislim neki dobar predsednik, domaćin bi o tome razmišljao. Ali bih vas pitao sledeće. Vi ste se ovde rekli da se dalje zalažete za nastavak hoda ka Evropskoj uniji. Pretpostavljam da znate da će 1. septembra na osnovu SSP-a i poljoprivredno zemljište biti dostupno strancima koji ga mogu direktno kupovati. Tek to onda može, ukoliko se to sprovede, može napraviti potpuno katastrofu sa srpskim selom. Pa kakav je vaš stav o tome? Hvala, to su bila, ako se ne vram, 3 pitanja, ali zanimljiva, gospodine Jakšiću. Koje je vaše? Ja moram da krenem od opšteka posebno. Dakle, teško je naći neke zaista odbiljnije zamerke kada se pročita ovaj vaš program. Mislim da bih potpisao gotovo sve što je tu rečeno. Nemojte prerano da tapšete, ali ono što je moja osnovna zamerka je da meni čitav program mnogo više liči na program vlade nego na program predsednika Republike. Program za promenu ove vlade, čemu bi se ja lično veoma radovao, ali sadrži mnogo u toj potrebi da se govori o svemu, onda se završi sa mnogo opštosti. Ima tu i nekih konkretnih stvari, recimo ako pređem na ekonomiju, da bi ja podržao konkretnu ideju protiv privatizacije EPS-a ili takvih poteza, ali moje pitanje kako, recimo, agrar je pomenut i svi njegovi potencijali. Pa mi dobro znamo da i ova vlada i sve prethodne vlade, ja to gotovo decenijama mogu da kažem, da se ovde priča o potencijalima poljoprivrede i da Vojvodina sama može da hrani 70 miliona ljudi, a mi uvozimo beli luk iz Kine. Dakle, kako je moguće da predsednik države utiče na politiku
poljoprivrednu politiku koju vodi vlada. Dakle, jednostavno me zanimaju ti instrumenti kako bi se to ostvarilo, a ciljevi potpisujem. Hvala puno. Pokušat ću da odgovorim na sva pitanja, bilo ih je dosta, ali mislim da je i važno da posvetimo ovome pažnju. Ja konkretno smatram da je danas ekonomija, pre svega niski standard i nezaposlenost, možda i najveći problem sa kojim se danas suočavamo. Zbog toga je ekonomski deo u predsjedničkom programu možda i najširi. On se drži određene konkretne mere. Neke od njih ću spomenuti, ali u odgovoru na pitanje profesora Bakića za period do 2012. godine ja sam bio ministar spoljnih poslova. Uzimam odgovornost za stvari koje su rađene u domenu spoljnih poslova. Ne mogu da kažem da je sve bilo savršeno, jer na kraju krajeva da je sve bilo savršeno, da su sva očekivanja i obećanja bila ispunjena 2012. godine, ne bi ni došlo do promene vlasti, ali verujem da su bar u domenu spoljnih poslova, odnosno onoga čime sam se ja bavio, postignuti izvesni rezultati. Na kraju krajeva ta spoljna politika je stavljena na test međunarodne javnosti. U toj poslednjoj godini mog mandata kandidovali smo se za predsjedavanje OEBS-om, kandidovali smo se za predsjedavanje Generalnom skupštinom, obe kandidature smo uspeli da dobijemo. Ima puno stvari oko kojih ne treba biti naročito ponosan kada je reč o učinku i to je dobrim delom i razlog zato što se nalazimo ovde gde se nalazimo. Pričali ste o partijskom zapošljavanju, praktično to je danas zaista rak rana u Srbiji. Ja ne znam da je bilo vlasti ovde u skoro vreme koje nije bolovala od te boljke partijskog zapošljavanja, ali danas zaista mislim da je to poprimilo razmere do sada nezabeležene epidemije i da je to jedna od stvari sa kojima moramo da nađemo način da se obračunamo. Ja neću štedeti svoj autoritet i legitimitet kao predsjednik da se prema partijskom zapošljavanju postavim kao jednom od glavnih neprijatelja napretka u ovom društvu. Kada je reč o reindustrializaciji zemlje, ja zaista smatram da bez reindustrializacije zemlje nije moguće napraviti skokovit razvoj. Mi smo imali period u kojem smo proizvodili u ovoj zemlji od igle do lokomotive. To nije bilo u nekoj naročito dalekoj istoriji u odnosu na danas. Dakle, ta znanja, ti kvalifikovani ljudi, jedan značajan broj njih su i dalje radno sposobni. Neophodno je pronaći strateške partnere za reindustrializaciju Srbije i tu treba biti izuzetno pažljiv s obzirom da pitanje subvencija stranim investitorima je svakako nešto što je po meni neophodno preispitati. Ja se zalažem za jednak tretman domaćih i stranih investitora. Ima načina da date podsticaj nekom ulaganju i ne kroz direktnu keš subvenciju. To možete učiniti kroz izgradnju neophodne infrastrukture za takvo prostorenje i na mnoge druge načine. Predsednik sa međunarodnim kontaktima, predsednik koji je uslovno rečeno okretan u međunarodnom prostoru i koji ima poznanstva i tekako može da doprinese pronalaženju strateških partnera. Želim da koristim sve svoje veze i svo svoje iskustvo u tom smislu. Ali ne samo kada je reč o pronalaženju strateških partnera. Jedan od važnih elemenata skokovitog razvoja u Srbiji mora biti otvaranje tržišta za ono što će se proizvoditi u Srbiji sa strateškim partnerima ili bez njih. Opet, u današnjem svetu predsednik može odigrati značajnu ulogu. Daću vam jedan konkretan primer. Mi imamo izuzetno bliske i dobre odnose sa Kinom. I Kina je jedan od velikih investitora u ovoj zemlji. Imamo političke odnose koji su zaista na nivou strateškog partnerstva, koji je inače potpisano 2009. godine, kada sam ja bio ministar spoljnih poslova. A da li ste svesni toga da mi danas u Kinu izvozimo robe ukupno u vrednosti od $20 miliona godišnje?
I to ne bi možda bio toliko tragičan podatak da Bugarska, naš prvi sused, ne izvodi 1 milijardu. I to istih proizvoda koji se prave u Srbiji, uglavnom poljoprivrednih. Pitali ste me za poljoprivredu. Duboko sam uveren da je poljoprivreda jedan od važnih razvojnih grana za budućnost ove zemlje. Svako danas u svetu koji ima kapacitet da proizvodi hranu u većom obimu nego što je troši, ulaže u proizvodnju hrane. Raste broj ljudi na svetu, imaće i tekako kome da se hrana izvozi. Ukoliko ste sabrani i sa jasnim razvojnim planom u toj kategoriji. Imaćemo da izvozimo gde, ukoliko dovoljno toga napravimo. Predsednik sa međunarodnim kontaktima sasvim sigurno to može da uradi. Evo, ove godine će biti uzvratna poseta srpskog predsednika Pekingu. Ako to budem ja ću na vrh liste svojih prioriteta staviti otvaranje kineskog tržišta za poljoprivredne proizvode iz Srbije i to će u političkom smislu biti moguće postići. Ako može Bugarska, sasvim sigurno možemo i mi, bar kada je reč o Kini, ali i na mnoga druga mesta, tržišta Afrike, mnoga druga tržišta mogu biti otvorena. Boško mi je postavio pitanje sredstava. Odakle pare? Kako? Ja verujem da je moguće napraviti jedan daleko racionalniji budžet nego ovaj što trenutno imamo. I to bez neselektivnih mera štednje koje za svoju posledicu imaju samo tapšanje po leđima od strane MMF-a. Moguće je napraviti razvojni plan i program ukoliko ste na pravi način motivisani i ukoliko nemate nešto što vučete sa sobom kao rak ranu, a to je partijsko zapošljavanje. Ako na racionalan način postavite javna preduzeća, od kojih neka od njih nipošto ne smeju biti privatizovana. Ja sam već govorio pre nekoliko dana o privatizaciji EPS-a. Stojim na stanovištu da je kardinalna korupcija u EPS-u zapravo otvaranje puta ka privatizaciji tog javnog preduzeća. Ako budem predsednik Srbije, obavezujem se da neću potpisati zakon o privatizaciji EPS-a, makar to značio i moj opoziv u Narodnoj skupštini. I na kraju pitali ste me kako predsednik može da se svim tim bavi. Ja ću se, ako budem izabran, verujem da hoću ponašati kao predsednik. To javno govorim i kome se to ne sviđa, postoji neki drugi kandidati, može za njih da se glasa. Hvala, gospodine Jeremiću. Prelazimo na temu prosvete i kulturu, temu koja je često skrajnuta ne samo u programima, već i u praksi naših političara. Ovdje imamo 2 profesora univerziteta, ali ne sumnjam da i Boško Jakšić kao novinar ima pitanja vezana za ovu oblast. Izvolite vi prvi postaviti pitanje. Pa meni se u programu jako dopao jedan slogan koji, nažalost, ga ovde ne vidim, a zvuči mi jako dobro kao slogan, to je kako ovu zemlju od zemlje zvanja pretvoriti u zemlju znanja. I to je jako dobro. Svi mi znamo da je to u velikoj meri vezano za partitokratiju. Dakle, a partitokratija je opet na neki način povezana i sa pravosudnim čitavim sistemom koji je u srži, koji određuje i sve drugo. Dakle, ali što se obrazovanja tiče, ima tu očigledno prostora za razne reforme. Koje bi to bile reforme? Da li se sve svodi samo na to da prosvetari ne štrajkuju koliko dobiju 6% veće zarade, a prosveta je suštinski ramlje negde, dakle nije sve u finansijama. I kako u prosveti koja pravi našu budućnost, direktno i obrazuje našu budućnost, se osloboditi tih ljudi od zvanja. Kako konkretno mislim, da imali neki konkretnih planova? Hvala na pitanju, profesor Antonić.
Da, ovaj deo o prosveti i kulturi takođe ima određene konkretne i zanimljive ideje. Meni se recimo posebno dopada zalaganje gospodina Jeremića da se preispitaju akreditacije privatnih fakulteta, imajući u vidu kvalitet znanja koji... Međutim, moje pitanje će da se odnosi na srednje i osnovne škole, odnosno taj deo obrazovnog sistema. Naime, nadovezujući se na ovo što Boško Jakšić pita u vezi reforme, ne znam da li ste upoznati sa time da se sprema novi zakon o obrazovanju po kome se s jedne strane ukidaju ovlašćenja Nacionalnog prosvetnog saveta, koga vi ovde pominjete, a koji je zapravo određivao i odobravao nastavne planove i programe, s jedne strane, i sprečavao te čudne, neobične reformske ideje koje se stalno s vremena na vreme javljaju u našoj javnosti, a sa druge strane povećavaju se i ministar dobija ovlašćenje upravo koje se tiču planova i programa školskih, a takođe i ministar dobija ovlašćenje da postavlja direktno direktore škola, imajući u vidu da oni zapravo zapošljavaju. To zapravo znači, ako spojimo jedno i drugo, jednu vrstu jednonačalja, je tako? Znači, jedna snažna centralizacija odlučivanja u srpskoj prosveti. Ako je to ona reforma o kojoj se stalno govori, onda to zaista može da nastane, da napravi ozbiljne probleme. Mene takođe zanima kako vi vidite reformu i mesto reformisanog obrazovanja u našem sistemu. Hvala. Gospodine Bakiću. Ja bih prvo imao pohvale za ovo što je napisano u prosveti, dakle ja se s tim slažem, ali bih istovremeno rekao zbog čega prosveta i kultura nisu išli zajedno. Meni je to neodvojivo. A za kulturu imam dosta kritika. O čemu se radi? Kada vi obrazujete jednu ličnost, vi je obrazujete kao i pripadnika te kulturne i političke zajednice, a istovremeno je obrazujete i kao jednog čoveka koji će moći da se uključi u svet. Iz ovog prosvetnog dela ja bih rekao da ovo što sam kazao apsolutno stoji, a iz ovog kulturnog dela, i bar iz nekih odeljaka, bih zaključio da se to potire. Drugim rečima, meni se čini da je nasilno odvojena prosveta od kulture. Ako školujete čovečnu ličnost sa saosećajnim kapacitetom da pomaže drugim ljudima, onda za nju nije važno da li će taj neko kome će pomoći biti izbeglica ili nije, jer on je navikao da pomaže drugom čoveku. Kažem, iz ovoga prosvetnog dela to sledi. Iz kulturnog nisam siguran. Drugim rečima, po meni je potrebno napraviti sintezu prosvete i kulture, jer je ključni deo prosvete napraviti kulturnog čoveka. Kulturnog, saosećajnog, koji će znati da pomaže drugom ljudskom biću, bez obzira na njegov etnički ili bilo koji drugi identitet. Hvala. Hvala. Kultura i prosveta su danas spojeni u jedno, upravo zato što su to izuzetno srodne kategorije. Ja sam osjećao potrebu zbog važnosti i jedne i druge da uđem u detalje u koje sam apsolutno uveren. Oni su danas spojeni sudovi u Srbiji iz još jednog razloga, zato što su one danas pod udarom, i prosveta i kultura. Jedne smišljene politike koja nije posledica javašluka, već je organizovana ka marginalizaciji, ponižavanju i urušavanju kulture, a sa ciljem da se
dugoročno spusti profil, obrazovni, kulturni i prosvetni profil nacije sa ciljem da se na njega lakše utiče korišćenjem vulgarne propagande u javnom prostoru. Postoje izvesne konkretne mere koje ja predlažem, a koje bi kao posledicu imale postavljanje prosvete nazad u centar, vrednosni centar jednog društva i jedne privrede, pored povećanja budžetskih izdataka. To je, kada je reč o prosveti, sasvim sigurno neophodno po meni, jer je potrebno vratiti dostojanstvo prosvetnih radnika. Ali ne samo većim platama. Ja konkretno predlažem još jednu meru, a to je da napad, bilo fizički, bilo verbalni napad, na prosvetnog radnika u Srbiji bude tretiran kao napad na službeno lice. Smatram da je to važno da bi se povratilo dostojanstvo prosvetnog radnika i da bi se vratila prosveta u centar. Mi danas imamo situaciju u kojoj mladi i radno sposobni, uglavnom obrazovani ljudi odlaze iz zemlje u većem broju nego ikada do sada. Mi govorimo o desetinama hiljada ljudi koji odlaze svake godine. Kada to spojite sa činjenicom da se u Srbiji više ljudi, manje ljudi rađa nego što umire i napravite vrlo jednostavnu matematiku, vidite da u roku od svega nekoliko godina mi ćemo postati zemlja bez budućnosti, zemlja koja nije u stanju da preokrene demografski trend. Uzimanje je vrlo ozbiljno kao pitanje održivosti jedne nacije, pitanje obrazovanja, zato smatram da treba da bude u centru predsjedničkog programa za vreme u koje živimo. Postoje dva, da kažem, važna oslonca po meni, na koji bi trebalo da leži vizije budućnosti prosvete u ovoj zemlji, koja će ovim zakonom ili bilo kojim drugim zakonom koji bude došao, a pozabavit ću se kao predsjednik tim zakonima. Pod jedan, trebalo bi da ima osvrtanje na identitet, na kulturu i na identitet našeg prostora. S druge strane, trebalo bi da bude moderna. Trebalo bi da se gleda unapred, trebalo bi da bude mnogo više orijentisana na nove tehnologije, na ekonomiju znanja 21. veka, koja će u 21. veku, po meni, sasvim sigurno, biti dominantan parametar u ocenjivanju uspešnosti jedne nacije. Skoro smo imali prilike da slušamo o pokušaju ugledavanja na Švajcarsku. Pričalo je o dualnom obrazovanju. Ja ne smatram da Srbija se nalazi u teškoj poziciji zato što nemamo dualno obrazovanje. Ja mislim da smo u daleko težoj poziciji zato što nemamo obrazovanu vlast. Ali kada je reč o... Kada je reč o ugledavanju na neku zemlju i na neki obrazovni sistem, ja bih mnogo pre za primjer uzeo, recimo, Izrael. Zemlja koja se nalazi u ne naročito naklonjenom okruženju, koja i tekako polaže na učenje o identitetu i kulturi, a sa izuzetkom Silicijumske doline u Sjedinjenim Američkim Državama predstavlja najveći rasadnik novih tehnologija i novih znanja. Mislim da i tekako može da se nauči od njih, jer postoje određene paralele koje je moguće uspešno sprovesti i napraviti. Ali kada je reč o tim nekim konkretnim merama koje kao predsjednik bih mogao da sprovedem, na primjer, jedan od prvih zakona koji ću inicirati je zakon o kažnjavanju akademske prevare. Dakle, kupovine diploma i prepisivanje doktorata. I deo tog zakona će biti da oni koji su uhvaćeni u akademskoj prevari, dakle, kupovini diploma
ili prepisivanju doktorata neće moći da se zaposle u državnoj upravi. Mislim da će to ostaviti dosta praznih mesta u državnoj upravi, pa i u samoj vladi. I još jedna stvar koju želim na kraju da kažem kada je vezana za prosvetu, kao neko koji je imao priliku da se školuje u inostranstvu na dobrim školama, inicirat ću pokretanje fonda za stipendiranje naših najtalentovanijih studenta da dobiju visoka zvanja u inostranstvu, naravno pod uslovom da se vrate u zemlju po okončanju studija. Hvala. Sledeća tema nam je zdravstvo i socijalna politika. Tiče se svakog čoveka. Vi niste eksperti za te oblasti, ali ne sumnjam da imate pitanja za gospodina Jeremića. Gospodine Antoniću, koje je vaše pitanje? Da, kada govorimo o zdravstvu, vi se zalažete za uključivanje privatnog zdravstva u sferu usluga koje se mogu platiti ovim osiguranjem koje je obavezno zdravstveno osiguranje, i to jeste nešto što može da reši deo problema običnih ljudi, građana koji ulaze u zdravstvene ustanove kao pacijenti. Ali tu postoji još jedan problem i volio bih da čujem vaše mišljenje o tome, koji se tiče opšteg nepoverenja građana u zdravstveni sistem. Zdravstveni sistem zaista ima svoje probleme, između ostalog tu je taj egzodus lekara i medicinskih sestara u Nemačku, tu su loši uređaji, znamo kakva je situacija po bolnicama, svako ima neku svoju priču, neko svoje svedočenje i nema potreba o tome posebno da govorimo. Ali kada je reč o zdravstvu, onda mislim da je tu jedan novi problem, to je problem, kao što sam rekao, nepoverenja. Vidite, kada govorimo o jednom delu birača koji su tradicionalisti ili konzervativci, kada hoćete, ono što im zabrinjava jeste povećanje represije kada je reč o odnosu pacijenata, odnosno obaveznom lečenju pacijenata. Među ostalog, jedan deo te represije odnosi se na obavezno vakcinisanje. Problem sa nepoverenjem u vakcine jeste taj što, kao što svi znamo, Torlak više ne proizvodi vakcine, nego se te vakcine uvoze. I onda roditelji vrlo često imaju određene strahove vezane za vakcine. S druge strane, zakonom koji je donet prošle godine uvedena je kazna roditelji, dakle moraju da vakcinišu dete, ako to ne urade, prvo će platiti kaznu od 150.000 dinara, a u sledećem koraku rizikuju da im Centar za socijalni rad čak pokrene postupak oduzimanja dece. Takođe se najavljuje zakon o transplantaciji koji takođe uvodi određenu obavezu, odnosno ukoliko se pacijent direktno ne izjasni protiv transplantacije, smatra se da je njegovo telo zapravo podobno za transplantaciju. Naravno, mi nismo stručnjaci za to i teško možemo o tome kompetentno da razgovaramo, ali s druge strane, opet kao pacijenti, osjećamo određenu vrstu straha, imajući u vidu to opšte nepoverenje prema zdravstvu, naročito kada znamo ko je ministar zdravlja. Dakle, kada to znamo, onda ta vrsta nepoverenja raste. U tom smislu bih volio da čujem vaše mišljenje o tome. Hvala vam, gospodine Bakiću. Delim sve sumnje o ministru zdravlja, ali zaista ne delim stavove o vakcinaciji. Ja mislim da je vakcinacija jedna od ključnih stvari koje je moderna civilizacija donela. Ja samo govorim o ali ajde sad da ne ulazimo u debatu o vakcinaciji, ne kažem ni sam da sam protiv vakcinacije. Inače, sve rezerve prema ministru delim. Nisam stručnjak i iz ove oblasti ja sigurno najmanje mogu da kažem. Ono što bih rekao da mi se mnogo dopalo jeste stav da mnogi stanovnici gradova Srbije, a ja to isto znam, nemaju vodu za piće i elementarnu sanitarnu infrastrukturu. To je vezano sa privrednim planom, dakle javnim radovima kojima će se obezbediti tako nešto. Mogu reći da bih to isto radio da
da sam na nekoj funkciji. Dakle, podržavam svim snagama, to je elementarno pitanje. Ako vi nemate vodovod u celom Banatu, maltene, vi nemate vodu u celom Banatu. Ako Novi Pazar ima neki vodovod, ali je njegov kapacitet nedovoljan, i onda je pitanje, uvek imate mobilizaciju nacionalističke energije. Nama Srbi neće da grade vodovod, oni neće da mi imamo vodu. Država mora da obezbeđuje vodu i država mora da pomogne lokalnim samoupravama da svako u Srbiji ima vodu, jer je to elementarna stvar. Drugo pitanje isto koje bih dodao, ljudi moji, ja mislim da smo mi narod koji u svetu spada među poslednja 3-4 po potrošnji ribe. A riba je ključna namirnica ako hoćete da imate zdravo srce i zdrave krvne sudove. Drugim rečima, zdrava ishrana, fizička aktivnost, to je nešto na čemu da insistira država, jer je preventiva ključ stvari, a ne da vi lečite nekog kad je već legao i kad ne može nikud više. Hvala. Boško, koje je vaše pitanje? Pa ja ne nudim nikakve recepte, ali hteo bih samo da kažem da sam video da u programu se obećava univerzalna socijalna zaštita. I to jeste jedna važna tema i čini mi se izuzetno važna, pogotovo u ovim vremenima u kojima se na raznim adresama preispituje do sada neprikosnoveni model neoliberalizma. Dakle, socijalna država i socijalna solidarnost, to postaje sve aktuelnija tema. I 7 tačaka u programu na temu socijalne zaštite zaista, kako deluju, gotovo da kažem, hirurški precizno. Ali opet moram da se vratim na ono pitanje odakle pare da bi se davala pomoć porodicama, ženama, trudnicama i sve ono drugo što je vezano i za demografiju posle. Hvala na ovim observacijama i hvala na pitanjima. Pokušat ću da budem sažet, pošto ja mislim da smo već malo prešli preko limita. Ne, nismo, još uvijek smo u tajmingu, da. Ja zaista smatram da nema u vrednostnom smislu važnije stvari od zdravlja jedne nacije i da mislim da ni jedna politika ne može imati za svoju posledicu podređenost pitanja zdravlja jedne nacije. To je i pitanje životne sredine, ali i pitanje načina života. Mi danas imamo zdravstveni sistem koji je među poslednjima u Evropi, po svim parametrima. I to je nešto što će da bude moj apsolutni prioritet kao predsednika, bez obzira na ova ili ona ustavna ovlašćenja. Sveobuhvatna reforma zdravstva mora biti otpočeta i juče. Ona to nije počela juče, bit će pokrenuta nakon predsjedničkih izbora, to obećavam. Dakle, nameravam kao jednu od svojih prvih mera da ustanovim državni savet za zdravstvo, koji će imati za svoj zadatak predlog sveobuhvatne reforme, ali i hitnih koraka, odnosno paket hitnih mera koji je neophodan za saniranje aktuelne situacije. Ona nije samo dramatična kada je reč o odlasku lekara iz zemlje. Inače, to je jedan od većih problema sa kojima se nalazimo. Mi u roku od narednih nekoliko godina ćemo biti u situaciji da neće imati ko da nas leči. Danas država pospešuje odlazak lekara i to organizovano. U Privrednoj komori Srbije organizuje seminare u kojima im objasnila kako da što pre i što agilnije napuste zemlju. To smatram zaista neprihvatljivom praksom. Ali potpuno se slažem s vama, gospodine Bakiću, da
akcenat u reformi zdravstva mora biti na prevenciji, ja bih tu dodao i primarnu zaštitu. Jer ukoliko je adekvatna prevencija i primarna zaštita, tada se postižu ogromne uštede u sistemu. Ukoliko vi sprečite, a ne lečite, sprečavanje je daleko jeftinije od lečenja. Na jedan ozbiljan način konsolidovan i postavljen zdravstveni sistem u zemlji naših kapaciteta, naših mogućnosti i naših resursa sasvim sigurno može biti održiv. Jer postoje primjeri zemalja naše veličine i ekonomskih kapaciteta koji su slični, a koji su uspeli da svoj socijalni i zdravstveni sistem stave u poziciju održivosti, što trenutno u Srbiji nije slučaj. Ja nemam aspiraciju da imam rešenja, ja sam određene ideje ponudio, kandidovao za diskusiju. Potrebna je široka javna debata za tako nešto. Ali to je po meni, eto, jedan od primjera gde predsjednik može da koristi legitimitet na par excellence način, da kaže ovo je strateški problem, ovo je pitanje održivosti nacije, ovo je pitanje toga da li će nas biti ili nas neće biti, ovo je predsjednička tema. Ja nameravam da mi zdravstvo bude predsjednička tema. I ja se nadam da ću imati vašu podršku i nakon toga, jer velika će bitka biti ne samo sa ljudima koji trenutno na visokim pozicijama u zdravstvu, već i sa mnogim drugima, ali mi zaista sebi ne možemo da priuštimo još 5 godina implozije i propadanja. Posle toga te pogubne trendove više neće biti moguće preokrenuti. Zato je to deo predsjedničkog programa, zato to mora biti stavljeno na dnevni red. To do sad niko nije uradio i bila je velika greška. Hvala. Hvala vam, dobili ste sve odgovore? Ne, ja moram da priznam da bih otišao jako duboko frustriran ako ne bih postavio jedno pitanje, a pretpostavljam kao novinar da će odgovor zanimati i druge. Dakle, vi sebe već negde projektujete kao eventualnog vođu delegacije u Kini. Pa pretpostavljam da projektujete i odnose koji bi vas očekivali kao šefa države u političkoj dimenziji. Kako vi vidite odnose sa vlastima koje su alergične na svaku kritiku? Šta očekujete od jedne neizbežno varničove koabitacije sa Aleksandrom Vučićem? Kako mislite da izgradite institut šefa države u zemlji koja sve čini da sve institucije omalovaži i ponizi? Dobro pitanje. Mislim da je nešto više iz ovog sledećeg domena. Otprilike smo već ušli u sledeću temu. Institucija, državne administracije i vladavine prava, ali dozvolit ću onda, ako vi meni dozvolite, Antonela, da i druga 2 pitanja budu postavljena, jer su iz tog domena u koje upravo ulazim. Da, upravo smo nekako ušli u tu poslednju oblast. Ja bih se samo pridružio pitanje vezano za promjene Ustava. To je također jedan deo koji mi nekako nedostaje u programu, imajući vidio da je to na dnevnom redu. Vi ste sami rekli da biste se založili, kad je reč o promjeni Ustava, da uđe i odredba o vojnoj neutralnosti. Zanima me vaša vizija te promjene. Šta bi zaista trebalo promeniti u Ustavu, a šta bi svakako trebalo zadržati? I naravno, ono što moram da pitam jeste kako je vaše mišljenje o tim zahtevima, predlozima i tako dalje, da se pominjanje Kosova na neki način izbaci iz našeg Ustava. Ok, hvala vam. Već smo dakle u temi vladavina prava i državna administracija. Verujem da vi imate pitanje iz te oblasti. Pa nešto je pitanje, nešto je više konstatacija, komentar. Ima ovde u programu dosta toga o organizovanom kriminalu, o huliganima. Ali po mom mišljenju to nisu odvojeni problemi, a u programu se posmatraju odvojeni. Drugim rečima, huligani su deo mafije, a država je takođe deo mafije. I to je, po mom mišljenju, osnovni naš problem. Ako mi ne uspemo da se izborimo kao građani koji
evo i ovde smo se skupili, protiv mafije, nama pomoći neće biti. Ako i kada uspemo da se izborimo protiv mafije, mi onda možemo da razmišljamo na koji način sa periferije svetskog kapitalističkog sistema da putujemo ka poluperiferiji i možda u nekom lepom filmu i dalje. Ali pitanje svih pitanja jeste borba protiv mafije. U ovom trenutku mi pouzdano znamo, ajde da govorim u svoje ime, pouzdano znam da je jedan ministar sigurno mafijaš, da je njegov državni sekretar veći mafijaš od njega, da je drugi ministar mafijaš, to je onaj o kojem je profesor Antonić govorio, da je predsednik vlade Dobro, ja verujem da sad možete nabrojite još mnogo... vrlo verovatno član mafije, ali ne znamo koje mu je mesto u hijerarhiji. Ako to ne dovedemo u red, nama spasa nema. A ključno je pitanje koje će političke snage doći, vaša pobeda, koja bi meni draga bila, bio bi početak, ali to je samo jedan mali početak, a onda bi nas čekala odsudna bitka. Ključno je pitanje, mafijaši bez krvi ne odlaze. Jovo, da se ti kandiduješ za predsjednika. Hvala vam. Ako ja mogu da svedem sad sve ovo, to je dakle institucije, ustav i odnos prema drugim organima vlasti, to bi bilo u okviru ove teme, zar ne? Zanimljivo koliko slično razmišljamo, profesor Antonić i ja sam prvu stvar koju sam hteo da kažem, da za mene je sva sreća što se profesor Bakić nije kandidovao, jer očigledno njegovo razmišljanja nailaze na izuzetno dobar prijem. Ne samo ovde, verujem da bi to bio slučaj i šire. Ali, pitali ste me za promjenu Ustava, profesor Antoniću, i to je jedna od ozbiljnih tema. Predsjednik je zaštitnik Ustava i ustavnog poretka. Ja verujem da će biti potrebe da se menja Ustav u nekom periodu koji je ispred nas. Ne bih sada spekulisao da li bi to trebalo da bude u neposrednoj budućnosti ili u nekoj daljoj budućnosti. Moje mišljenje, kada je reč o određenim pitanjima koje ste pomenuli, je da kada bude otvorena pitanje promjene Ustava, da mislim da bi to bila prilika da se vojna neutralnost stavi u Ustav i praktično da to prestane da bude tema politička u dnevnoj razmeni mišljenja u zemlji. Konkretno, ja kao predsjednik ću se založiti da preambula ne izađe iz Ustava. Dakle, da preambula ostane, da je Kosovo sastavni deo Srbije. Ja bih tu kandidovao i pitanje izbornog sistema. I da je to nešto što bi trebalo ozbiljno raspravljati. Ovaj izborni sistem praktično podstiče partokratiju i podstiče ne samo partokratiju, već i podaništvo u okviru političkih stranaka. Mislim da bi element direktnog izbora za parlament, možda ne nužno prelaz na 100% većinski sistem, ali jedan element direktnog odabira mogao uneti malo zdravlja u institucionalni prostor, da ne bude samo predsjednik jedini koji se direktno bira, već da svako mora da se posle toga vrati u Valjevo, u Kragujevac, u Čačak i da odgovara za način na koji se ponašao u Skupštini, koji danas objektivno je jako teško za stvariti, kada je reč bar o nekim
narodnim poslanicima koji naprosto nemaju nikakvu odgovornost za ono što rade, zato što njihovo mesto u parlamentu zavisi od lojalnosti partijski natčinjenim rukovodiocima. Ima puno stvari koje mi još mogli da pričamo kada je reč o promeni Ustava, ali generalno vladavina prava i pitanje institucije i pravne države je jedna od stvari gde u Srbiji trenutno vlada najdublja kriza. I profesor Bakić je dosta bio eksplicitan kada je reč o krizi vladavine prava, jer ako je država ili elemente države u čvrstom zagrljaju sa organizovanim kriminalom, o kakvoj vladavini prava možete uopšte da počnete da govorite. Podsjetit ću vas, predsednik je neko koji saziva Savet za nacionalnu bezbednost kada misli da je neophodno. Ja ću to dosta često raditi, a isto ću tako koristiti i član 23 zakona o predsedniku, koji kaže da predsednik ima pravo da u svakom trenutku pozove Narodnu skupštinu i vladu, da ga izvesti o bilo koje stvari iz domena njihove nadležnosti. I tekako nameravam da koristim to svoje pravo, u suprotnom, ukoliko odbiju da tako nešto učine, bili bi u krivičnom delu. Posle prvog, drugog ili trećeg krivičnog dela, ja verujem da bi im se situacija dosta zakomplikovala i da bi javnost imala šta da kaže na tu temu. Svaki put se u istoriji višestranačja u Srbiji vlast menjala na predsjedničkim izborima, bez obzira na to kako je Ustav predvideo nadležnosti vlade, parlamenta, predsjednika. Naprosto iskustvo je takvo da ni jedna vlast nije izdržala poraz na predsjedničkim izborima, neće ni ova. To vam ja garantujem. Reću još jednu stvar koja je ovako dosta konkretna, pošto je za mnoge, uključujući i mene, simbol rušenja pravne države ono što se je desilo u Savamali. To je apsolutno nemoguće braniti ni po jednom normalnom, racionalnom i časnom kriterijumu. Do trenutka do kada ja budem trebalo da položim zakletvu, bit će više od godinu dana od što se desila Savamala. Ja želim sada da budem vrlo transparentan. Ukoliko do dana moje zakletve ne bude osumnjičenih za Savamalu, od danas imamo najmanje jednog, ali ukoliko do moje zakletve ne bude osumnjičenih za Savamalu, prva stvar koju ću tražiti je da ministar policije ili neko njemu nadređen zbog toga podnese ostavku. I to neće biti udarac na državu, pošto premijer, na primjer, govori kada mu neko spomene Savamalu, on kaže da je to udarac na državu, da je to unutrašnji neprijatelj. Evo, ja kažem, to ću uraditi, a ako me narod izabere za predsjednika, neće valjda za većinu naroda kada kaže da su državni neprijatelji. Imate šansu da se o tome izjasnite na predsjedničkim izborima. A neće to biti jednostavna kohabitacija. Evo, ovih nekoliko koraka koje sam vam rekao, mislim da je više nego jasno da to neće biti, da kažem, potpuna harmonija, ali to je naravno loša vest, ali mi moramo da budemo uređeno društvo, ali dobra vest je da ona neće trajati dugo. I evo, na samom smo kraju ove večeri, ja ću da iskoristim sad, prosto je neprirodno da ja ne pitam nešto, ovako sedim i gledam vas sve vreme. Gospodine Jeremiću, jel vi verujete da ćete biti u situaciji da sve ovo o čemu ste govorili zaista i sprovedete? Pa ja zaista verujem da ću pobediti, ja se ne bih kandidovao na ovim izborima da ne verujem da ću pobediti, ali dozvolite mi da kažem da je ovo zaista, ovo pričamo se mi danas nalazimo, to su predsjednički izbori, to jeste vododelnica, to jeste raskrsnica sa koje vode samo dva puta. Jedan put vodi ka ubrzanoj, totalnoj personalizaciji
vlasti i države i cementiranju partijske vlasti na period od narednih 5 godina. Drugi put vodi ka unošenju neke normalnosti, elementarne pristojnosti u javni prostor. Zvocanju. Ja verujem i novoj šansi za sve nas zajedno. Ukoliko krenemo prvim put, ukoliko vlast bude odnela pobedu na ovim predsjedničkim izborima, ona sasvim sigurno u narednih 5 godina neće biti pomerena. Sa resursima koje ima, sa spremnošću da zloupotrebljava te resurse, ona u svim narednim izborima koji dolaze redovno ili koje će sazvati vanredno, će imati kapaciteta da što manipulacijom, što zloupotrebom, što angažovanjem sa delovima opozicije dovede do toga da zapravo do promene neće doći. Dakle, ne promenimo li ih na ovim predsjedničkim izborima, i to je jedino mesto gde ne mogu da ostvare manipulaciju zbog toga što se direktno birate mene ili njega i nema trećeg izbora, to će biti drugi krug. Ukoliko im ne stanemo na put, ukoliko im ne stanemo na put na ovim predsjedničkim izborima, neće biti nikakve promene narednih 5 godina. To će biti 5 godina pakla sa nesagledivim posledicama za ovu zemlju. Dakle, glasamo na referendumu, sasvim sigurno biće drugog kruga, a u drugom krugu imamo vrlo jasan izbor. Ja da ne mislim da mogu da pobedim, ne bih se kandidovao. Nadam se da ćete me u tome podržati. Hvala vam. Gospodine Jeremiću, hvala vam na ovoj večeri i na ovom zaista nesvakidašnjem događaju, ovakvom predstavljanju predsjedničkog programa. Dame i gospodo, ovim je ovaj zvaničan deo završen, nastavljamo druženje na koktelu. Hvala vam.